16. zadatak. Znači imamo kvadrat stranice 2 cm i sečemo iz njega dva trougla i onda nam treba zapremina tela nastalog rotacijom. Sad ćemo to da nacrtamo. Znači ovako. Znači imali smo kvadrat A, B, C, D. I sad treba da, i dobro, stranica je 2. Stranica je 2. Ok, i sada nam treba da isečemo ovako, znači dva trougla, čija su temena tačka B i središta A, B i B, C. Znači tačka B i središta A, B i B, C. Znači to je ovako i onda ovaj trougao isečemo. I ovaj drugi je, temena su tačka D i središta C, D i D, A. Znači tačka D i središta C, D i D, A. To je ovo. Znači to spojimo i onda i ovo otpada. I ostane nam ovaj neki oblik. Je li tako? I on se rotira oko prave koja sadrži stranicu AB. Znači stranica AB i onda se on rotira. Znači to će da bude ovako. Znači on ide tu, pa će onda da ide ukoso. Ide do ovde recimo. Dobro, pa će onda da ide ovako. Pa ide na gore i onda ide ovako. Znači to dobijemo rotacijom i sad onda ovdje ćemo moći, možemo da nacrtamo u stvari ovako, ajde obrišemo to, samo da nacrtamo, znači kao da se rotira, jel tako, i onda se rotira i ovaj ovdje deo će da se rotira i ovaj veliki krug. Znači tako nekako. Znači to se sve rotira u suštini. E sad, znači sad treba da prepoznamo zapravo šta će biti ti oblici i da izračunamo njihove parametre. Mislim sad, ovo može da se uradi u suštini pomoću integrala, jel tako? Ali to je, da kažem, nije nam neophodno u svakom slučaju, a i nije nekako običaj da daju zadatke sa integralima. Tako da može da se uradi i na standardan neki način. Jel tako? Znači ovo će biti u stvari zarubljena kupa, znači to je ovaj levi deo, a ovaj desni će u stvari biti ovaj valjak minus ova kupa malo što se zapravo oduzima. Znači nama će ukupna zapremina biti zapremina zarubljene kupe plus zapremina valjka minus zapremina kupe. I sad treba da izračunamo, znači, njihove parametre, jel tako? Znači ovo će biti visina puta pi kroz 3 puta r na kvadrat plus rr plus r na kvadrat. Dobro, plus zapremina valjka, to mu dođe h puta r na kvadrat pi i minus, ovdje ćemo imati h trećina puta r na kvadrat pi. Ali ajde samo da stavim, znači ovo je r od zarubljene kupe, ovo je r valjka i ovo je r kupe i ovo su visine isto, ali dobro, nema veze. Ali ajde sad ćemo da vidimo korak po korak. Znači visina zarubljene kupe, to je u stvari odavde do sredine, jel tako, to je 1. Znači 1 puta pi kroz 3. Puta, veći poluprečnik će biti 2, znači to je cijela stranica, to je 4, plus manji će da bude 1. Znači to je plus 2 plus 1. Plus, e sad, za valjak imamo visina je 1, poluprečnik je 2, znači to je 4 pi. Minus, za kupu imamo visina je također 1. Poluprečnik je također 1. I to je to.
Znači sada ćemo ovde dobiti 7 trećina pi plus 4 pi i minus pi trećina. I to je bukvalno to i ovo će biti u stvari 6 trećina pi plus 4 pi. Tako nešto. Dobro. I to je u stvari jednako 2pi plus 4pi, to je 6pi. Tako da dobili smo da nam je zapremina ovog rotacionog tela je 6 puta pi. I to je u stvari odgovor pod C.